Ćao društvo, dobrodošli u novi vlog. Što sam htjela reći? Što mrzim kad napustim ovako dobro mesto, znači kad treba da idem na bežaniju po ambalažu, smrkne mi se život. Bukvalno, zato što moram uvijek posle 5 da idem, jer oni su posle 5 kući. Firma im je rekla sam negdje dalje od grada, od Beograda, ne znam točno nigde. I onda idem kod njih kući, to što naučim da uzem. Oni žive na bežaniji, nije mi problem bežanija, problem je što nema nikog. Ne mogu tipa sutra ujutru da dođem, ako recimo danas donesu, da sutra ujutru odem, jer nemaju, valjda deca ne žive s njima, žive samo muž i žena, oboje rade u toj firmi i tek posle 5 su kući. Ni vikendom ne mogu, zato što ne znaju gde su, da li negde putuju, da li, mislim, evo te. Mrzim. I sad evo gledam, nema nigde mesta. Znači ja kad se budem vratila, samo da me neka luda sreća posluži, pa da je neko otišao i zašao, mada sve je natrpano. Znači što ja krivo ovako vam stoji. Toliko je natrpano jedno na drugo. Jedna se parkirala na sred ulici, komšinica, znači bukvalno. Ako se neko zaleti iza te krivine, može da je onako ladno udari. Nešto mi je hladno. Ću da uključim malo grejanje. U stvari spava mi se nešto. Sad je, kažem, 5:15 popodne. Suvo mi ostaje dalje. Nešto sam počela ovaj da koristim, da ga donosim u torbi. Sol de Janeiro ovaj. Balzam, čekaj sam da ja skrenem. Sad sam se isporučivala nekih sirovina, ajde, nešto mi prije ovaj, volim da ga. Iskreno očekivala sam više od ovog mirisa. On jeste lep, ali mi je više orašast. Nema mi onaj vibe kao njihovo ovo buter onaj iz ove linije, onako na nešto, da kažem, tropsko voće, onako, ne znam. Više mi je orašast ukus. Sad ne znam da li je to do mog, jer su svi takvi. Zaboravila sam Vanju da pitam kad sam bila kod nje, ona ima isti, da li je njen isti takav ili je možda drugačiji. Lep je on, kremast, sve je to super. I lepo nego je usne, nego nema mi miris iz te kolekcije, eto sad, ne znam da li do mog ili, svi su tako u stvari, nebitno. Nego što sam treba da vam kažem, mi smo ručali, vidjeli ste u prošlom vlogu, tu sam i završila vlog, pravila sam džuveči, ćufte, i valjda mi je pao pritisak, tako mi se nešto spava, još ovo vreme napolju je sivo, pogledajte, sivo, evo, još mrak nije pao, sad će uskoro. Ali se tako nešto kao ovo vreme osjećam. Čula sam se s mamom. Još uvijek joj rade te pretrage, još uvijek je rano da ja zivkam tamo da pitam za rezultate. Kontam da će mi doktorka, odnosno profesorka Lavić javiti. Čekajte, ovaj bus, gde ćeš, druže? Ajde, prođi, ajde, joj. Ovi autobusi kad krenu da se, ne znam ni oni gde će. Vidjet ćete, neću sad unapred, idem sad u tu ambalažu, tamo gdje uzim i za smilje kremu. Uzela sam jednu druge boje, pogodite koje. Vi dok ovo gledate, u stvari ja sam već izbacila tu kremu, ali nema veze, ajde reći ću. Pošto znate da sam pravila bakučio seru, prirodni retinol, jako lepo prošao i u Srbiji, pogotovo u Crnoj Gori. Tako da sam odlučila se da napravim i kremu sa istim tim uljem. I vi dok ovo gledate, krema je već istestirana i sve ono što se kaže prošlo, ali ja sam morala etiketu da smislim još pre nedelju, 2-3 dana. I eto sad sam poručila i te ambalaže, nadam se da će mi se uklopiti boja, nisam videla uživo ambalažu pa ne znam, ali onako preko sajta kako sam videla, trebalo bi da se uklopi. Biće slična etiketa, smilje krema, u stvari već vidite ovdje negdje sliku, tu negdje,
sam ostavila. Oj, pa eto, nadam se da će lep odziv da ima. To sam počela pričom, naporučivala sam se, znači, nekih novih mirisa ljudi, kako su stigli lepi. Za sapune, za butere, ne znam ja zašto, ja sam prvenstveno mislila za sapune. To je brand Naturis Garden iz Amerike, a stigao je konačno kod nas. U stvari ima ga već, ima tih nekih mirisa, ali sad su dobili nove. Jedva čekam. Ovaj zadnji sam pravila sa mirisom iz te, da kažem, tog brenda, banana kiwi. Ona ima laga sapun, toliko jak lep miris ima na bananu, onako pa malo se osjeća taj kiwi, onako kiselkast. Prelep sapun, baš je jak miris i ekstra. Tako da ne steže mi masu, baš se lepo ponaša u sapunu, ma ekstra. Tako da sam se sad naporučivala. Pokazat ću vam koje sam sve uzela mirise. U svakom slučaju to tek kad mi stigne, verovatno će sutra poslati, pa u subotu ili ponedeljak će da mi stigne, ne znam, vidit ću. Ovdje ovi svi nešto jurce, ja imam ambulantna kola iza mene. Razmišljala sam da svratim do svetofora. Iskreno, ništa mi ne pada na... A što baš iza mene ideš? Pa gledaj koliki je put. Sad imam osjećaj kao da sam kriva što se ne poveram. Evo ga. Mislim, ima 3 trake. 4. Zapravo. Evo mene opet sa ovaj. Tako da... Ne znam ni ja šta mi treba tamo, šta mi je palo na pamet, ne znam. Možda odem čisto ovako malo da provoftiram, jer mi je stvarno tu blizu. Da vidim šta su novo dobili, možda neki slatkiš, eto vuku, ne znam. Maline su povoljne tamo, možda i njih sam mislila, ili višnje, ne znam. Vidjet ću i da li ću otići, to je sve sad moje nagađanje, hoću li, neću li, ali nemam pojma, možda ode, možda ne ode. Ako budem otišla, pokazat ću vam što sam kupila, a ako ne budem otišla, onda se vidim u nekom kadru drugom. Ajde, ćao. Evo me, ne znam koliko me vidite. Mrak je. Užasno sam žedna. Još sam tamo načela flašu litar i pa evo koliko kolica je ostalo. Vidite. Kao Kamila. Dobro sam ručala. Ovo je neka ledena, baš lepa voda. Flaša jeste malo nakrivo, ali dobro, nema veze. Ja idem sad kući, bila sam u svetoforu, nisam ništa tamo snimala, zato što je bila gužva i pred zatvaranje, što mi klize sad naočare s glave, zato što mi je čista valjda kosa i svilenkasta. Baš mi je lepa, mislim na dodir je lepa, s obzirom da je obično suva jako, sad je super. Vidjet ćete šta sam kupila, snimit ću, tako kažem, ne znam, za vlog, pa da, vlog ću da ubacim. Šta sam kupila, ima nešto i novo što nisam koristila, pa možda će biti zanimljivo. Zajedno ćemo da se iznenađujemo kako je, šta je. Doduše, nema mnogo novih stvari. Jednu znam da sam novu uzela. Ja našla sam buku papuče, nećete verovati. Pokazat ću vam poslije da sam 120 dinara. Znači, papuče, kućne, sobne, sa 122 dinara. Mislim, ne znam, i to... Piše 46-47, ali nisu tolike, ja sam imala sve moje noge, to je negde 43-44 broj, nego oni to tako napišu. Nije možda neki kvalitet, Bog zna, ali za 120 dinđi vidi, nekih nosi 120 dana i nekih baci u kontejner, bukvalno. I 120 dana je mnogo, nekih nosi 12 dana. Šalim se, ovaj pa potreći sigurno, mislim da mogu i da se peru. Pala je noć, sad je negde oko
7:05. Pa dobra sam, ali sad su mi sigurno zauzeli mjesto, nema veze. To mi je što bije, što da radim. Idem sad pa se vidimo kući da vam pokažem šta sam kupila. Ajde, čao. Čao, evo, stigla sam iz Svetofora. Evo ga račun, stavili su vam cene ovdje negdje. Od prilike znam, ali ajde da ne lupam. Torba je, otišla sam tu par stvari. Uf, ne mogu da vidim. Evo ga, koliko je. Sve ovo mi je izašlo 2000 i nešto dinara. Puna torba, ljudi. Ovu Maxiju ne bi mogla kupiti za 2400, koliko sam platila. Sam platila sve. Sad ću vam reći. 2482. Evo ovako veliki ovaj neki flips. Kao snaki. Da probam ove čupavce. Za ove pare se ne isplati praviti. Mislim da je 200 neki dinar. Pa ćemo da probamo. Deluju mi mekani, sočni. Vidjet ćemo. Dalje. Ove nugle nisam vidjela. Isto chicken. Premium. Molim lepo, 4 puta 75 grama, stoji neki dinar, ostavljam, kažem, cenu tačnu, piše instant noodle, has. Bila i govedina i piletina, ne znam da li bi još neki. Ovo znate da sam ih uzimala, ove vukovali jako bombone, kao u mene. Evo prvi put uzimam, ovo su maramice za sve površine, vidim da imaju miris limuna. E sad, ja sam ovo najviše mislila za kod kerova gdje imam ovu prostirku, pa ispod prostirke imam kao, kako se zove, ne znam, kao mušeme ono, plastično, da mi zaštitim parket. Pa eto, kad nekad pored, umjesto faktički podnih maramica sam uzela ove, zašto su povoljne, a i ovako za sve površine, što da ne. U to ime sam uzela još jedne, da probam, isto ih nisam ranije vidjela. Ovo su toaletne maramice, isto jako povoljne. Znate da ja kupujem inače u DM-u, ali zašto da ne probam. Staću u onu posudu, evo to je taj oblik. Mogu ovo ovako veliko poštrči, čisto da vidimo kakve su. E, ovo nije bilo do sad, samo da odlepim. Evo ovdje ima odmah i cena, sad ću vam reći. 326 dinara, 300 grama maslaca domaćeg. Sad ćemo da samo, možda vidim koje proizvođa, sad ću vam pokazati. Ne vredi, tako zalepe, vidite kako zalepe cenu preko ovog i ne mogu da vidim. Aha, piše ovdje nazad. Poreklo Republika Srbija, maslac Moravac, dar prirode za svaki dan. Baš se sad malo i otopio. Ne znam kako je. Presuću ga u onu posudu pa ću vam javiti. Maxi mlek. Domaći mali proizvođači, to je ono što sam rekla. Zato kod njih su povoljne cene, zato što ne ide puno na ambalažu. Evo recimo ove bombone, nema nikakav dezen. Nema troška za marketing, za neku ekstra etiketu i pakovanje. Tako i ovaj maslac, ništa posebno. Znači, pa eto, probat ću, pa ću vam javiti. Ovo su oni ruske neke bombona, ovu koji je kao, nemam pojma, ja ovo ne volim. To je čokolada i unutra, ne znam da li ima nešto, sirinki možda, ne znam. Umjesto Jafe, evo Jafa, domaća, domaći proizvođač, Rio Cake su ga nazvali. Čula sam da nije loše. Nije baš kao ova Jafa, ali može da prođe. Što da ne. Tako da sam uzela od njih. E, ovo je bilo, ovo nisam previdjela i nisam ni gledala. Baš nam mi nestaje onog origana začina za picu. Origano 99, mislim, ili 89 dinara 100 grama. Ovo ću da prespem u tu teglicu i da imam. Miriše i preko ovoga, tako da što da ne. Kiselo mlijeko Stado moje. I ovo nisam uzimala, obično sam uzimala onaj somborac, ne, solunac i grčki jogurt, a ovo je kiselo mlijeko. Isto oko 100 dinara, veliko pakovanje.
Pa ko hoće da jede, nek sipa u manju čašicu, koliko misli da pojede odavde i to je to. Što da ne, baš puno jedemo kiselo mleko. E, nećete verovati. Jedne jedine sam našla papuče za Vuka, evo to sam rekla u kolima, 122 dinara, ljudi. Pa šta imate za 122 dinara? Nije neki kvalitet, možda Bog zna, ali za po sobi mislim da su okej. Okay. I mislim da ću, mada ovde piše 46 do 47 da je broj, ali ne verujem da su tolike. Vuče, aj probaj papuče. Bile su celih 122 dinara. Da biti, piše 47 broj, ali ja mislim da su manje. To oni nisu pogodili. Ajde baš probaj da vidim. Su ti dobre? Moj broj. Njegov broj. A on nosi 43, 44. Znači, nisu oni dobro napisali. Dobro. E, ovo sam isto uzela za 110 dinara, ako mi verujete. Ne znam ni zašto će mi, mislila sam možda u kuhinju da stavim ili da probam dovoljno tanko možda u kupatilo kada se istuširamo pa stanemo na to. Kao te piščić neki. Mislim za te pare, mislim da je 50 puta 80 dimenzija. Pa ćemo da vidimo. Evo kola, umjesto kole, pošto sam im rekla, tražili su mi Coca-Cola, rekao evo to je, piče kola. Ja to inače ne pijem, ali nije loše. Ja mislim da sam jedno već uzimala i nije loše. Pšenični griz iz srca Banata. Treba mi inače griz. Bio je jako jeftin. Pola kile. Tamo sam i to uzela. Za ove paštete smo probali. Jako su dobre. Mogu vam reći ranč. Jetrena pašteta. Super je za te pare. Mislim da je 35 dinara jedna. Tako da, ne da mislim, nego sam sigurna. 35 dinara. 100 grama paštete. Za doručak nekad. E, ovo posljednja stvar, ovo ne prvi put vidim. Probaću za 99 dinara, 100 dinara, koliko je koštalo, neću propasti. Didenko Family. Ovo je majonez, ali je, vidite, tečan. Kao preliv za salatu i piše da je 15% vegan. Ne znam što znači 15% vegan, verovatno 15% mogu, ne razumem, ajde, ili 100% vegan ili nije vegan. To mi malo nije jasno. Piše spremno za upotrebu, rok je, u roku je, do 4. septembra ove godine, tako da ovo ću presuti u neku tubicu, pa probat ću u salatu, eto, pa ću vam javiti. Piše majonez, salat. Vratno ima majoneza i nekog jogurta, ne znam, neka mešavi. Nemam pojma. Eto, probat ćemo, to ćemo da vam javiti. To bi bilo to što se tiče kupovine. Idem sad ovo da rasklonim. I da vidimo će li se večeras praviti sa punim, mada mislim da neću. Ipak sad je već kasno da zamutim, dugo mi je da čekam. Pa ću sutra to verovatno. I ništa, vidimo se u nastavku vloga. Danas je petak. 15. mislim da je danas. Mart, ako se ne varam. Danas je stvarno lepi sunčan dan, baš onako nije ni hladno. Bio sam u džemperu, doduše imam ovde jakni, ali nije mi trebalo. Držim uglavnom jedan debeli džemper i jaknu u kolima, jednu. Ovu laganiju, samo moment, onda izađem od ovde. Sinuć sam našla mesto na koje niko ne zna da se parkira uglavnom, pa sam ja u Rikard ušla. Idem do Lidla, čekam iskreno neke pakete sa AliExpressa i vidim da su tu na Beogradu već i nikako da mi dostave, znači popizdala sam s njima. Ali nema ništa u sandučetu, sad sam gledala. Jutro se izašao vlog. Nedeljka, utorka što sam snimala kao nedeljni. Ne znam više ni šta snimam, ni da su dvodnevni, trodnevni, celonedeljni. Nije ni bitno. Bitno da vam se javljam i da se družim. Do Lidla najviše idem zbog mog pire krompira. Je to brzinska solucija kad hoću da napravim pire. Prosto volim da ga imam u kući, za ne daj Bože,
A nemam ga već dugo. A dugo nisam ni bila u Lidlu. Tako da idem tamo. Pa ću onda da odem do Maxija. Da kupim inače za ručak šta mi treba. Ne volim u Lidlu da kupujem meso, ne znam zašto. Redko kad kupim, ono, piletinu ili ne znam. Trebalo bi... Vidiš, ovdje bi mogla milke i cigare da kupim. Ajde, ja skrenem ovdje. Ovdje mi je zgodno jer ovdje primaju kartice. A posle ne znam gdje ću uspjeti. Ajde, javljam vam se. E, evo me. Dva hleba ovdje u lokalnom marketu. Znači što je lep. Vidite mi ovo torbi. Imam 105 torbi ovdje. Volim ove mekane što mi Vanja poslije zakljene za hleb da koristim. Kao pamučne. Platne, ne znam, ja. Dobro, lebak sam rešila i cigare. Nazad da stavim. Palimo auto i idemo. Idemo, šta se mučiš? Dok nema nikog. Ok. Nego nisam vam rekla, a možda i jesam. Sad, nema veze. Ljudi, ja ne kašljem. Znači, ja sam posljednje dve godine, prošlu i pretprošlu, od početka marta, znam da nije još bio 8. mart, počinjala sa kašljanjem. I ako pogledate moje stare videe od prošle i pretprošle godine, znači ovo između otprilike početka marta i početka maja, znači dva mjeseca, ljudi, ja sam se odvajala od duše od kašljenja. Nosila uloške, morala sam, znači, ja ne znam, ja sam mislila da je neka lepa. Prve godine sam bila zabrinuta, da sam bila i na snimanje pluća i sve, ništa nisu našli. Dala mi nešto za alergiju, to mi je kao pomoglo, malo da noću bar ne kašljem, kao da se malo smanjio. Ali ne u potpunosti, svakako je dva mjeseca trajao i prošle godine i pored tih tabletica. Ove godine je sad ili još nije počeo da cveta to drvo ili šta, što sam već, nema pojma. Ali ja nisam počela da kašljem. To je baš čudno. Nije zanimljivo, nego je čudno. Pišite mi šta vi mislite o tome, ne znam šta je. Sve u svemu, ja sam okej. Okay. Ništa mi sad ne mogu da setim ni kad sam ja to, pa jest početku marta, znam da je za 8. mart sam plašila kao budala. Prošle godine sam isto bila na onom bridge, pa da, bio je još je bio manji datum, to je obično 3. 4. marta njihov bridge takmičenje počinje, a ja sam već kašljala kao sivonja, znam da mi je bilo neprijatno, žene u tišini kartaju se, ja da ne znam. Ništa, idemo ljudi. Ja bože, nisam nije da vidi kod bilo dano i to što rade zgrade. Baš ima puno radova. Može da budu ekstra kod zgrade. Ali skupe sigurno. Ništa, ja ću ovdje na parking. Tako mi se ljudi spava, tako sam sva nikakva. Inače, ciklus je stigao posle 15 dana kašljenja i juče ja sam bukvalno polumrtva. Toliko me stomak zeza. Mada ja nikad nisam imala bolne cikluse, ali evo, valjda što sam starija, svašta se dešava. Ja ću ovdje da se zabodem, vidite kako ja to stručno, što bliže. E, evo me. Gotova sam u Lidlu. Mogu da se dezinfikujem. Mislim, ja ne znam zašto, stalno imam osjećaj da su mi prlje ruke kad izađem iz prodavnice. Ali pipkate sve. Ajde bar, boga mi ovo me još malo ostalo. Biće uskoro u potrošenim proizvodima. Samo da vidim gdje sam ja stavila.
moj pribor. Da, evo ga. Idem sad do Maxija i da vidim, ne znam što ću danas da kuvam, još nisam odlučila. Imala sam u planu neku ribu, međutim ovaj, mnogo je, nema ni neki izbor, ovdje ima neke pastanke, Bože me prosti, 700 dinara dve pastanke, mislim, preteram mnogo. Bar za mene. Mislim, znam da je skupa riba, ali možda neki oslić. Ovdje mi nema. Dobro. Sad ako mi se spusti rampa na pola auta, a ovi pešaci ko puđe mi. Neću da idem do Vidikovačke pijace. Ne volim na Vidikovac. Gužva je, svi su nešto, ja još ne vole usne, Bože. Mnogo su mi ispucali. Da se namožem. Dobre. Nisam smislila šta da kuvam, svakako ćete vidjeti u nastavku šta se budem odlučala. Htela sam u Lidlu da kupim crvene paprike, babure, baš su bile lepe. Ali ljudi moji, toliko su sve izgledale isto. Pod kalu, sjajne, lepe, crvene, najzgod zdrave, sve, mislim, ne najzgod zdrave kao. Ali to je čista hemija, one niti imaju miris, niti imaju ukus. I na kraju ipak ih nisam uzela. 270 dinara, ja mislim da je kilogram bio. Ja sam mislila 5 paprika da uzem pa da napunim, ali neću. Juče sam kuvala đuveč, Nenad je jeo, ali siroma smeta mu sad ta paprika i ne bi sad... I sutra da skuvam ručak sa paprikama, udavit će me. Tako da sam uzela onaj salatni krompir, pokazat ću vam kada uzim kući. I još uvijek nisam smislila, hoću da smislim za danas, sutra i preko sutra ručak, zato što ne idem nigde. I da ne moram da izlazim. E sad, za nedelju bi ja supu. Za sutra ne znam, a ne znam ni za danas, užas jedan, ajde neću da vas maltretiram, vidjet ćete me kad dođem kući, pokazat ću vam šta sam kupila i šta sam odlučila da kuvam ovaj vikend. Evo me, stigla sam kući, ajde vam pokažem šta sam uzela, ne znam sad šta mi je gde pred kesama, ali nema veze. Ajde prvo izvadim ovo. Pet shopu lokalno ovdje kod nas sam uzela 2 kg hrane za njih, bila je neka, već im dajem danima ovu, se kupujemo pola kile, vidimo da će jesti i stvarno jedu, jako lepa, fina je, sitna zbog lutke, zato što ona ima loše zube. I onda za kusur sam im uzela ove keksiće. Ovo, zato što, samo da ja vratim, ipak nije čvršća ova kesa. Dobili ste jedan, ne može više sutra. E sad, ovo je iz Lidla, uzela sam jako lepe šampinjoni, su mi stvarno uvijek najlepši u Lidlu, to ne osporavam, i na pijaci. U Maxiju nisu nikad nešto lepi, pa sam uzela danas, ću vratno uveče da pravim pitu. Naravno, moj omiljeni pire minut brzinski za kad nemam vremena, za kad ne znam, pa sam uzela dva, boga mi i one poskupe. One kad je se pojavio Lidl, kod nas je bio 139 dinara. Pa je bio 180 i nešto, sad je 220 i nešto. No comment. Ovo margarin je jako fin. Za mazanje, za sendviče, kad mi se jede, recimo, kad jedem. Ja u principu puter držim u frižideru i volim da namažem puter i recimo pekmeza i lemon. Međutim, uvijek je toliko tvrd da ne mogu da ga mažem, a ovo je baš uvijek razmazio. Dobro, ovo nije puter, ovo je margarin, ali sad gledam, držim jednu posudu s puterom napolje. Pa, eto. Jutro sam bila bez kafe. Zamislite, mene ujutru ustala i nemam kafe. Iskuvala sam kapućino, onaj što mi je Vanja poslala, poslužio mi je, ali ništa bez domaće crne kafe, bez šećera ujutru, tako da sam uzela to. E, ovo mislim da mi je Mira rekla, da preporučila da je baš nemački proizvod. Ju, evo sad sunce. Silt Style Dressing. Ovo je za salate, preliv.
Bio je, čini mi se, 199 dinara, ima 495 mililitra, ili kažem pola litre, tako da, eto, probat ćemo ga pa ću vam javiti. Piše da je baš originalni Taste of Deutschland. Tako da, Miro, piši, jel ovo to taj? Ja mislim da sam potrefila. Baš me zaintrigirao kad je rekla. I u ovoj torbinici nema ništa, osim ovog krompira. Bio je sad isto na popustu, salatni krompir. Jako volim ovaj. Tako da imam već jedno pakovanje, ali vidjet ću. Dug je vikend, gledala sam da kupim. Danas ću da kuvam, ajde dok stignemo dotle, ali mislim sam da skuvam slatki kupus danas. Pošto ga Vuk baš ne ljubi, zato sam mislila za večeru picu, ajde da ga obradujem. A vidjet ćemo šta sam uzela ostalo. Dobro, ovo je juneće razbratno. Uzela sam dve onako velike juneće razbratne za supu u nedelju. Boga mi, 680 dinara. Dve šnicle, ono. Znači, užas. Uzela sam za supu, a vidjet ćemo da ću još nešto uz to. Sigurno hoću. Vratno, ovaj krompir ću kuvati, sos i tako. Ovo je šunka bila na akciji za picu. Ovo sam uzela, možda sutra nam napravim karbonare po Nikolinom receptu. Nemam sad slanine kući, pa sam uzela ovo zlati borac. Ovo je, da, ovo je svinjski šol u komadu. Ovo ću danas da iskoristim za kupus. Evo ga ovde, neću ceo jer je ogromna glavica, tako da ću ostaviti deo i za nedelju za salatu. Sve sam ja prosmislila. E, svinjska krmenadla, ovo isto za nedelju. Kažem, uz te razbratne, kad budem, šta to kad se skrči u supi, nema tu nešto za nas troje puno mesa. Ovaj, pa sam uzela svinjske krmenadle, malo i njima i dve šnicle od vrata. Ja volim više vrata od krmenadle, tako da ste uzela meni. Celer sam uzela za supu u nedelju, pošto imam šargarepe zeleni. Jedan parmezan sam uzela jer nisam bila sigurna da li imam sutra za karbonare. Ovo je sir, boga mi, on je, ima 700 grama, a da imam i mozzarella, ali oni više vole ovaj, pa ću vidjeti. Jedne bananice, evo što se dere, i jedan leveni biber, pošto nemam leveni, trenutno imam onaj u minu, ali treba mi za, isto za ove karbonare. Eto, sve sam vam pokazala i tamo imam dva hleba domaća. Jao, zvukovi, zvukovi. Ajde, vidimo se u nastavku.
Dobro jutro, danas je nedelja. Sad ću da sečem sapune, čekam Mila da mi se javi, pošto znate da volim sa njom to zajedno da radim. Jutro sam zvala mamu, ima bolove, mislim da dobija na 6 sati, sad već kapi. Doktorki sam pisala na Messenger, u ponedeljak ne radi, rekla mi je utorak da zovem. Eto, čisto da vidim neke rezultate da već ima. Tako da, eto što da vam kažem, ja imam gomilu robe da spremam i za Makedoniju za 3. april i posle za Crnu Goru, vikend posle tog 5. ili 6. ne znam koji je, treba da idem za Podgoricu. Tako smo se za sad oficijalno dogovorile, Branka i ja. Ostaćemo vjerojatno 2 ili 3 dana. Ići ćemo i do Primorja, malo do Tivta. Tako da imam baš dosta obaveza. Sinoć sam tako kijala, znate ono kada zaređa pa 12 puta kinete odjednom, ali ne, nisam ni brojala, sigurno 10 puta sam kinula. I jutro sam nešto bila promukla, ali evo sad mi se iščistio glas. Ne kašljem još uvek, što je super. Vidjet ću da će se Mila javiti za sapune, ako ne, seći ću s vama za video, a ako ne, onda ću s njom, a zajedno svakako sad idemo da pristavimo supicu i uneću. Thank you.